To bilo dobro. Zima, ali u moje vreme je bila zima, padne sneg do struka, čoveče. Padne sneg do struka. Mada neki kažu da su najlepše ratne ljubavi, ne bi se složila. Ove, padne sneg do struka. Keva ti obuje krinke i ovaj, ako je mnogo hladno, onda ti obuje vune čarape, razume se. Super. I onda kaže, idemo na Brdašce da se sankamo, idemo na Brdašce da se sankamo. Ajde, kaže, dobro, ali sanke nisu bile ove što sad imaju deca plastični pičiguz, što se zove, to zove pičiguz, ma kakvi. I nego smo imali sanke, bre, drvene, pa dole na ono drpana, lajsna, gvozdena ili ne, plehana, pa to neki put onako iš na uljiš sa zrnje, sa ovom, kako se zove, slaninom, znaš, da to brže ide. I pođe, ajde, idemo na Brdašce, to tamo bilo iza vatrogasnog doma u Kruševcu, ko zna iz Kruševca, kod nove pijace znaju. Idemo na Brdašce, brdo, da se sankamo i idemo, ja i sestri, da mi sad meni Keva dobacuje. Povedite računa moj nešto da pokvarite te sanke ili da polomite. Nećemo, brate, nećemo. Kar jedna mi leva, neću kažem prezime, da se ne prepozna, možda i živa osoba, mada ne znam koliko sam ja matora, ali dobro, nije važno. Da je dan da se spusti jedan put, znaš. Bila je malo starija od nas. Ajde dam, ne mogu ja to tako da sam, što kažu, kruševljan i čiljava. Dam. Kad hoće njen brat, i on će, Zoran, i on će s njom da se spušta. Sedoše na one sanke, na pola brda. Raspadoše se čoveče. Tako da, doneli smo kući sanke u delovima i to je bio na poslednji put da smo sestre i ja imali sanke. Ta Mileva mi slomila sanke i nikad više nisam htela da imam niti sanke, niti da volim zimu, ne volim zimu, ne volim sneg, ne volim. Evo što kažem. 6% kaže srčanih udara u svetu dogodi se za vreme polnog odnosa. A jedan piše u komentaru, znači da ja ne brinem. Realno. Eto. Ne, lepo je, lepo, ne šta, lepa je ta zima ko voli, znaš. Ja lično ne volim, naročito ne ovde u Beogradu, kad padne to, svaki sneg nije sneg, nego je buduće blato. Tako da jedva čekam da to prođe, a ne volim ni u planine da idem, a ima ko voli. Odeš u planinu, pa ako si samac, pa se zaljubiš, pa ovo, svašta može se desiti. Ne znam da li te ljubavi traju do leta.